Nije nas u drugoj epizod Minecraft prezljavanja. Ja sam napravio kuću. Evo, Loadmastera slično. To je tu štala. A vama ću napraviti oko njega kovačnicu. Ali ne u ovoj epizodi. A sad ću da prepritromim krave. Ovo sam napravio u epizodi koje sam snimio oko 17 minuta, ja sam to snimao. Ali, ja sam snimao tu epizodu 17 minuta i nije mi se prenijela predugačak. I vidite šta sam se napravio i napravio sam ovdje štalu. Nije se to prenijelo na YouTube. Sve. I onda sam umro tamo negdje, zagubio se u šumi. Našao sam kuću, nisam našao stvari. Sve je dobro bilo. Pšenice, kad nemam ove, pa mogu opisiti tu ovdje koke. Pripitam im, a vamo krave. To je bilo dobro. Sam naći kokoša problem. Nema je nikako. Ono jedni. Ajde, idi za mnom, idi. Idi ti za mnom, hajmo. Da ja vidim, idi za mnom. Hvala Koko! Jej! Sanjao sam o ovome. Dođi. Dođi ti men, dođi ti men, dođi. Mi vamo. Hoppa ni vamo, hop, hajmo gore, hop. Hop, kokos, hop, povno pojela. Kloki. Marš, Kloki. Nije uživat suparnika, niješ. Baš mi je žao. Kloki. Uživit nas. Zna to svako. Ovcetno, a marš dole. 1, 2, 3, marš kući. Šta me gledaš, samo ideš tamo. I ovo će biti baš zanimljivo. Ona jeca prođe kroz mene, viđe je. U pičku te materinu, žinte. Ajde, Buna, ajde. Što nešto spomogneš, nemam pšenice, ljudi. I neću da je sadim. Posadit ću, ali ću je posadit kasnije. Je. Ne, crkla. Ne, koliko sam bio, ovdje sam se trebao jednom udariti. O, čobo. Kloki tu. Kloki. Mam ti men nosi jaja. Mi ćemo napraviti farmu, svega ćemo mi napraviti. Barem će biti s ove strane, vamo, što ovdje.
Šta je između epizoda? Pitona, kobačnica. Ovo sam napravio. Uspću. Više dolazi želuljka. I to ne bude to za ovu epizodu. Vidimo sljedećim sa mojim drugom Tarikom. Znači, ako 6 sati, 35 sati, 4,5, 5.